Najpre da kažem da mi želimo da pomirimo pešački, biciklistički i automobilski saobraćaj, da to nije lako u gradu gde su možda i ulice nekada rađene tešnije nego što bi trebalo da bude, ali dajemo maksimum napora da to uradimo. Dakle, sve vrste saobraćaja su dobrodošle i u ulici Danila Kiša je bila predviđena dvosmerna komunikacija biciklistima za bicikle. Imali smo primetbe građana koji ovde žive i prepravili smo projekat tako da imate parkiranje sa desne strane, ali će bicikli moći ovde normalno da se kreću i što je rekao direktor sportskog centra, neće biti više kažnjavani prekršeno kada prolaze kroz jednosmerne ulice, što je zaista bilo po meni notorna glupost. U svim svetskim metropolima se promoviše biciklistički saobraćaj sve više, to želimo i mi. Sa druge strane, nastavit ćemo uređenje infrastrukture ovde. Dakle, prošle godine smo napravili rasvetu u ulici Danile Kiše, Milivoja Manevića i Save Kovačevića. Ove godine je Save Kovačevića potpuno planirana za rekonstrukciju, nekih 11 miliona dinara da rekonstruišemo trotoare sa obe strane, a 7 miliona dinara je predviđeno za ulicu Danila Kiša i dakle i trotoari sa leve i sa desne strane će biti potpuno rekonstruisani, omogućit će se veliki frekventni saobraćaj pešački koji ovde postoji da se odvija na bezbedan način. Vodimo računa i o školama i o tome da ova ulica spaja gimnaziju u centar grada sa Keom, dakle dosta prolaze ovde pešaci, dosta prolaze automobili i biciklisti i želimo da ovu ulicu uradimo po svim standardima, da svima bude komotan, a sa druge strane bezbedan saobraćaj.